da kafane u Srbiji postoje već vekovima unazad, ali je malo onih koji mogu da se pohvale da već 124 godine sa osmehom i pozitivnom energijom dočekuju svoje goste. Upravo jedno takvo mesto nalazi se u Zemunu i u pitanju je čuveni restoran Šaran. Šaran je onako vrlo specifičan, ne samo zato što je kao kafana koja tolike godine postoji, nego ceo njegov istorijat i način kako je postao i lokacija na kojoj se nalazi i tako. Kuća je napravljena prvo kao za stanovanje, međutim prvi vlasnici su bili dosta imućni i imali su velike kontakte sa Alasima, koji su ovde imali skele i to je sve drugačije malo izgledalo nego sada. Ovde su bili zemunski kanali, do pijace zemunske se ulazilo direktno sa čunevima. Tako da, cela ta energija je bila drugačija i on je imao tako jednu ženu koja je divno kuvala i od tada datira ta riblja čorba, restorana Šaran. Evo, tu se nalaze sad te kosti koje su opasnost. Znači, mi sad idemo i sečemo ih potpuno do kože. Ovako se inače sprema deverika, mislim, znalci će znati šta ja radim sad, normalno. Ali mi koji smo lajci. Ali vi koji ste lajci, vi možete da vidite kako najbolje dobijete filete šarana. Ovo sad možete da pripremite i za čorbu, i za paprikaš, i za bilo šta. Mislim, to je jedna mala tajna. Imate ribu koja termički se obrađuje isto, kao i rečna i morska se obrađuje isto. Znači, oni doživljavaju isto tu termalni šok, mislim, kad spremate, zavisi od roštilja, kako je bitno, samo ta strast neka koja vas vuče, kako da je spremite. Možete najklasičnije da spremite, da je ispržite, da ispečete, da isfilirate, da pojedete živu ili bilo šta. Mislim, zemaljska kugla je ogromna, ljudi spremaju na nenormalne načine, ali isto tako i mi možemo to sve. Bitno je samo ta mašta, mašta može svašta. Yes. Moji šefovi su hteli uvek da to bude drugačije i da ne radimo. Ono što smo zatekli, na primjer, nije baš bila vrhunska riblja čorba. Te godine kada smo došli u Šaran, baš je bilo onako malo... Teška su vremena bila, posle 90-ih i zatekli smo ne baš onako neku ponosnu, da kažem, situaciju. Dobro, ali lepo je i za svaku pohvalu što ste rešili da vratite taj stari sjaj. I ja verujem da je trebalo dosta onako i odricanja i ulaganja i pre svega velike ljubavi da se Šaranu vrati taj sjaj koji je imao s tog početka. Negde on tu jeste održavao. Ja pretpostavljam da svako kad krene nečim da se bavi, želi nečim da se bavi, da da sve najbolje od sebe, izuzev ako nema neke druge namere sa tim poslom. Meni je bila čast, meni je bio ponos. Ja evo u mojoj monografiji o Šaranu koju smo izdali, čak govorim, dakle ja sam devojka bila i moja majka je obožavala riblju čorbu i nama je dolazila neka naša rođaka, u stvari rođena sestra, moja mame, tetka, koja se davno selila u Istru. Ona je dolazila jedan put godišnje i moj otac bi nas uvek vodio u Šaran da bi tetka i mama jele riblju čorbu. Mislim, kao devojka sa 16 godina, ne da nisam sanjala da ću nekad biti gazdinica Šarana, nego da vam kažem, potpuno sam drugačije razmišljala. Tako da, za mene je Šaran i mogućnost uopšte da ga vodim i da radim u njemu i da ga držim na svim nivoima, bila čast. Bilo mi je izazov, poziv, ne znam kako bih vam rekla. Nisam došla tu samo da radim posao, došla sam da nastavim nešto što je tradicija. Eto, pa hvala vam zbog toga. Ja verujem da to svim ljudima koji su... Hvala i Šaranu i Beograđanima da su mi omogućili. Tako je, tako je. Vi tokom godine pravite različite događaje ili dane u, recimo, Istarske, je li tako? Da. E sad, znači, imamo ta istorija Šarana, taj Dunav, lokalitet na kome smo i rečnu ribu na koju sam ja ponosna i koji je zaštitni znak Šarana i mog menija. Međutim, jeli, trendovi i tradicija moraju da idu zajedno, jeli? A istorija mora da se nastavlja u sadašnjosti. I ja sam put Šaranov ka budućim i trenutnim vremenima videla u spoju nečeg novog, ali u apsolutnoj toj mogućnosti spoja novog i tradicije. Dakle, zadržala sam kompletno tradicionalni izgled restorana, kompletno tu neku dušu jedne male sremske kućice, ili ti te tako
od blata zidane. Ušuškane. Sa niskim krovovima, sa malim sobicama. Ali sam onda odlučila da budem hrabra i da donesem i drugu ponudu ribe, ne samo rečnu i morsku. I ta morska riba je u stvari ušla na vrata u Šaran kroz dve velike manifestacije. Prvenstveno Dane Hvara, koji su 18 godina, 18 puta su se dešavali, i naknadno sa Danima Istre. Tako da, to su neke kao dve male oaze ili ti ostrva u 365 dana našeg regularnog rada. Onda mi naše goste malo radujemo i nečim drugim i obično su to manifestacije koje se dešavaju u zimskom periodu, kada Šaran nema to blago svojih bašti, izlazaka na Dunav i cele te prirode. I onda dođu oni i onda Beograđani dođu zato što im je veselo, zato što u zime ih podsjeća na more, podsjeća na leto i tako. Tako da na taj način su ušli i Istra i Hvar, i na taj način je ušla i morska riba i morska ponuda i morski specijaliteti u Šaran. Ali tako tokom cele godine. Mi moramo negdje i da pomenemo da je jedan od simbola svakako vaša čuvena vitrina. Pa jeste, pa, to je nekako što ja, se zna. Ja mogu samo da se zahvalim svojim gostima. Znate, vi možete da se trudite koliko hoćete ako nemate podršku. Jeste. A kod ribe je stvar... Ajde sad da ne budemo onako kao ugostitelj, malo teška, ali svakome je njegov posao najteži, jel da, i mora da se bavi. Međutim, vi meso možete da pacujete, vi meso možete da pečete, i ovako i onako. Riba, ako nije prodata u dva dana od izlova, od nje nema priče, ona može samo kantu da vidi. I imati vitrinu je u stvari simbol kvaliteta. I imati punu vitrinu, imati vitrinu sa mogućnošću da tu stoji po 100 kila ribe raznih kvaliteta, vrsta, u stvari svega onog što je dostupno u Beogradu. Pomenuli smo naravno ribu, ali nije vaša kuhinja se ne bazira samo na ribljim specijalitetima, naravno prosto da gledalci znaju šta još imate u ponudi, da. Mi ćemo zaviriti u kuhinju, spremat ćemo nešto. Pa mogu vam reći, vi ćete dobrodošli biti u mojoj kuhinji, tamo je jedan ovako sladak tim današnji, ima ih puno, ali danas ih je tamo četvoro, petoro. Mi smo to tako limitirali, znate, jer kad imate restoran Šaran i kada bilo šta u njemu probate da menjate, onako, mnogo prvo vi morate o tome da mislite, a i velika je odgovornost. Yes. Tako da, mi u meniju imamo samo jednu stranicu. Znači, imamo pet stranice, šest, one su ispunjene ribom, a jedna stranica se zove za one koji ne vole ribu. Tako da se čak ni ne zove meso, nego za one koji ne vole ribu. Tu imamo par piletina i par bifteka i to je to. Dobro, sasvim dovoljno. Da. Sasvim dovoljno, rekao bi se za... Da, ili taljata u obliku to, ili biftek sa ovim ili onim sosom i dve vrste piletine ili na žaru. I to je, verujte mi, dovoljno. Zato što ljudi uglavnom u Šarani dolaze kada žele da jedu ribu. Zato kažem Šaran je specifičan, ne zato što kao sad sam ja tu pa ne znam nešto je specifično, nego zato što videte u druge restorane jer su to restorani. I sad očekujete jednu full ponudu tamo. Neko može da pojede i file lososa, a može da pojede i raznorazne specijalitete od mesa ili neke vegetarijanske. Naravno imamo par jela od povrća samo koje su tako, za... Čak one potpune vegane, jeli, koji ne jedu ništa, ni ribu, čak ni jaja, ni ništa. Tako da, u tom smislu imamo jednu stranicu, četiri jela koje se zovu za one koje ne vole ribu.
Šalu na stranu, mnogo ti hvala što si me pustio u kuhinju i što si podelio ove recepte. Ovo je mala stvar. Mala. Ali neka ste došli da vidite kako mi to radimo. Hvala ti još jednom. Uđenjem. Moram da ti kažem da sam imala prilike da spremam i morske plodove sada u kuhinji i naravno specijaliteti od kako drugo, ako ne rečne ribe. I ono što smo za sada pripremili, što ćemo imati svakako prilike uskoro da probamo, ti si mi negde rekla da se odlično uklapa, naravno kako drugačije ako ne uz belo vino. I sad ti kao stručnjak za vina, kao sommelier, možeš nama da kažeš, odnosno meni i mojim gledalcima, kako bismo mi sa kojim vinom najbolje uparili ovo što smo spremali? Ja sam za ovu priliku odabrala, pošto je i sjajan restoran, vrhunska riba i morska i rečna, i imaju dosta tih svojih preliva koji su baš specifični ovde u Šaranu. Ja sam se odlučila za jedno vino iz podruma Radovanović, to je Chardonnay Selekcija. To je inače moje omiljeno vino. I moram da kažem da ga prave divni ljudi, gospodin Mija Radovanović koji je vrhunski vinar, a i njegova ćerka koja je takođe završava sada vinogradarstvo i vinarstvo na Poljoprivrednom fakultetu i jako aktivno učestvuje. Tako da ja njih jako cenim kao vinare, a pre svega volim kao jako dobre i poštene ljude. Ovo vino je po meni jedna klasična burgundska škola, dakle jedan Chardonnay kompleksan, pun, odleže u baricima 12 meseci, te otuda ta prefinjenost putarastog ukusa u dugoj završnici i sjajno se uklapa i uz jednostavna jela, naravno i uz kompleksna. Ono je punog tela, kao što možemo videti. Zlatno-žute boje, ima neki taj blagi ocijaj na zelenkasto, a ova boja mu ide od barika hrastovog. I na mirisu je kompleksan, pa možemo osetiti pregršt aroma od dakle, i voćnih, i cvetnih, čak malo i prepečenog hleba. A već na ukusu, sad ćemo da vidimo. Da probamo. Da probamo. Tu se prožima jedna blaga mineralnost, ima malo i citrusa, zrele kajsije. A ono što bih ja, što ja najviše volim kod ovog vina, jeste da u toj dugoj završnici se oseti ta vanila, odnosno taj prefinjeni ukus putarast. I dakle, ovo vino je kompleksno, puno izbalansiranih, umerenih kiselina, taman onoliko koliko treba i evo za sledeću godinu očekujemo ovaj Chardonnay Selekcija, ali očekujemo njihov specijal koji je iz Berbe 2019. Po meni ovo je rapsodija ukusa, jedno savršenstvo, a tek specijal šta će da bude, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ali evo, po svemu ome što si ispričala i kako si opisala ovo vino, imali smo prilike da osetimo, naravno, idemo onda da uparimo lepo to za ovu hranu koju smo pripremali, pa da onda kažemo da ćemo zaista nakon da se prepustimo uživanja. Da uživamo. Da. Živjeli. Živjeli. I evo, imali smo prilike uz pomoć, naravno, veliko vašeg kuvara da pripremimo neke specijalitete kako od rečne ribe, tako i od morskih plodova, tako da smo cijelu tu vašu ponudu obuhvatili i zaista moram da vam kažem da sam uživala i nešto novo i naučila. Ali ono što nismo pomenule u našem razgovoru jesu ti vaši čuveni slatkiši. Hoćete malo nešto više da nam kažete, ovdje ih pripremate sve, pa eto nešto malo više o njima. Pa valjda je to možda i neki lični pečat, ja sam veliki ljubitelj slatkiša i imala sam tu sreću da kad sam uzela Šaran, a to me sad ima već 18 godina, sam upoznala jednu divnu petu koja se zove Anđelka i ona je dan danas sa mnom.
i ja sam je sve naučila što sam želela da naučim. Tako da 18 godina, ista ruka, isti mozak, ista osoba pravite slatkiše. Recepti su onako unikatni, jedinstveni i više podsećaju na domaćinske kolače kao što se može i videti naše mame ili bake što spremaju ili što mi sami spremamo kod kuće, nego neka restoranska ponuda klasična. Dakle, pravi se svaki dan. Neki su po istom nazivu ili su tradicionalni kolači, ali imaju tu neku recepturu vrlo specifičnu. Znači, šta imamo? Evo, ovdje ste nam svašta nešto pripremili. Pa imamo taj neki zaštitni znak šarana, to je ta čokoladna torta koja nije klasična čokoladna torta jer u njoj ima toliko čokolade i preliva i menjaža nekih. Tako da ona je onako vrlo sočna, izgleda kao medenjak, ali je vrlo sočna. Imamo taj krem suzet tamo ispod tog lepog poklopčića crnog, imamo baklavu, imamo pitu sa smokvama, imamo pitu sa jabukama, ovo je čokoladni mus, tamo ispred je panakotica koja je ostala kao neki simbol te Istre koja dolazi i tako. Kažem, ti kolači su specifični jer su stvarno dnevna proizvodnja, domaća proizvodnja, ista žena i uvijek isti ukus. I zato ljudi mislim da na njih odreaguju ono kao kolači u šaranu, da su uvijek isti. Jeste. Ništa, moram da vam kažem još jednom veliko hvala i na izdvojenom vremenu i na vašoj priči. I ja sam sigurna da ćemo se mi ponovo družiti u nekoj novoj priči. Ja vam želim dobrodošlicu svaki put kad budete imali vremena. I u hvala to ime živeli, hvala. Živeli. Živeli. Hvala puno, živeli. Dragi gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Od kafane do kafane. Mi se naravno vidimo i sljedeće nedelje u već dobro poznatom terminu. Živjeli još jednom. Živjeli. Živjeli.